Reper i bivši učesnik zadruge Nenad Aleksić-Ša razvodi se od supruge Vanje, sa kojom se venčao 20. jula ove godine. Vanja se sada obratila javnosti prvi put nakon odluke da se razvede od Ša. Za sve ljude koji me vole, a i oni koji me ne vole, imam potrebu da se oglasim iz jednog jedinog razloga, a razlog je taj jer na društvenoj mreži TikTok dobijem sve više pretnji smrću, želja da crknem, umrem. Obzirom da moj još uvek zakoniti muž ne želi da demantuje osobu koja je izjavila da sam se udala zbog reklame, želim ja. Udala sam se iz ljubavi prema tom čoveku i on i ja to vrlo dobro znamo. Za reklamu nije potreban brak, zbog reklame sam mogla da ostanem u vezi sa njim. Brak nije igra. Da sam najveći ološ u životu, to nikad sebi ne bih dozvolila. Napisala je ona, osvrnuvši se na optužbe Jovane Tomić-Matore, a potom nastavila. Moj još uvek zakoniti suprug vrlo dobro zna koliko sam odbijala da dajem intervjue, emisije i sve ostalo. Da sam želela reklamu, pojavljivala bih se svuda sa njim, gde god su nas zvali. To vrlo dobro znaju i novinari. Naš prekid naša je stvar, smatram da je skroz ispravno da to ostane između nas. Ljudi koji nisu proveli sa nama ni 10 sati od početka našeg odnosa, koji nisu ni kafu popili sa nama, smatram da nisu kompetentni da komentarišu bilo šta. Toliko od mene, više se neću oglašavati na tu temu, dopisala je Aleksićka i poručila. Ja vama želim zdravlje, sreću i da uživate u svom životu. Ne zabadajte nos tamo gde vam nije mesto.